može, brate, gledati, skoro bilo. Ja to njegov igrač vidi, da je u prijemu već u problemu. Onda ga kaže ovdje. Ne pričamo. Ne, to smo diskutovali. Tako je. Lep. Odmah, Sale, odmah diš. Joca, ovo je njegova sezona. Igra na mjestu koje i treba ići. Moglo je rekao neće dođe gost. Špic mora ima tu. Lesić. Šta je ovo? Dogovorili vidim to neće. Ja pitam ti će. Bravo, mali. Odmah. Sad su počeli. Bravo, bravo mali. Bravo. Bravo Grbo. Išla evo desno, bilo bi... Išlo nije napravio faul, ne znam šta. Pa nije, pred toga. Da, on je ranije svirao. Da, nije vratio. Vjerojatno kišnu svirao, što je svirao. On je ukrizu Grba. On nije kišnu ukrizu, ali znaš. Sad, kod auta? Da, Grba, onda Grba. Leđa! Stav! Čvrši mali u bloku. Dobre, primi je, Borko. Dobre, jako. Samo što je da primi. Ne za. Dobro, bravo. Ićo, oduzdi se. Ajde, Đoda jači. Pazi, Grbo, pazi, tu imaš igrača. Bravo, mali. Bravo, Joco, bravo, Joco. Gdje si Ljubav? Dođi gol. Mame, to ide. Mali. Ovdje ti jedno i drugo, ono što se ne vodi se onda ne ide u zlačan. Se ne ugrije vode, požuri. Za vas. Ajde ovoj. Gdje si ti direktor? Dobro. Dobro, si ti dobro. Odlično.
Nisi ko Čale, ali može da prođe. Može. Moj Vasko, ti sediš ovdje na visokom, ovo još malo više kad sediš. Gdje je ovaj... Ovdje, ajde, završi to. Aj kad ti budeš to. Evo ti ovo, ajde, daj. Bio, brate, ti prvo kažem bio, ali ja sam otvore, Tako je, odmah! Bravo, mali! Bravo, bravo, Borko! Odlično si naš. Ali odmah kod radi. Okreni stranu. A pa da imaš Vidi, Relu. gdje guziš tamo, bre? Imaš Relu na sredini. Šta nabio? Mi smo sve popravili. Mislim da... Možda je malo duže. Ajde! Leđa! Jajno! Tako je. Što Vaske? Čuje Vaske, što Toša, brate, ovako ovo? Sad ima, brate, šansu da izbuca napred. Ne znam zašto uopšte napred. Kad mu je baš pritisak, pa onda ovako. Stoperi su mi dobri, znaš. Dobri su mi stoperi. Dobro. Bravo, Grbo, bravo, mali! Dušo moja. Tako je, bre. Tako je. Namjesti sad, ajde! Ne mogu da registruju, smijenju dana i treba da registruju. Tako je i od svog. Tako je, ajde, Bukva! To, mali, još! Ovo bi 50. Ratke! Odmah ide, Ratke! Može 10. Voda! Nećete stalo! Zadnji igrača! Lako, priđi jedan! Dobar tu! Niću! Zagradi Bukva! Nikola! Gdje stojimo? Aha. Odmah, Rele. Nema tu da mu kosu daje. Opa! Radi! Miro kosa! Sjajno, nemoj se gale, vadi, Arko!
Bravo, golman, bravo. Bravo Anso, bravo Anso! Nije bilo ovako udarac pošto. Bravo, Drača. Odlično, odlično što. Šta znači refer? Bravo, Rale! Bravo, Rela! Bravo! Lepo ide, lepo ide. Daleko je bilo. Beži, Borko, još. Ide Borko! Bravo, Grbo! Ovo, skočilo, skočilo. Kad ti oskači, ne može ovaj prijem. Cijelo mi obori, ajde. Pazi, Bore, četiri, Bore! Mirno, mirno, Žar. Izbaci, Kodore. Izbaci. Igre, majstore. Vratim, pričo. Ajde, vratite se u igru sad. No neće steći. Lepo, Sale. Dobro, bit će kompletno, bit će ove ispisnice. Mislim da će Tako je, Krilo. Šef je rekao da su mu rekli čovjek bi otišao, on će, ja bi otišao. Pa ja ne znam koja to kaže, to nema. To nema. Popis 6 igrača. Tri standardne. Iznervirali su se juče izgubili prvi tim što izgubili. Pa šta su oni očekivali? Izgubili. Valjda u Borču. Basket, da. Koliko su izgubili? 4-2. Može biti mnogo bolje. Ja mislim da je vodio... Bolje je krilo, bolje da je bor do centar po nekom krilu. Ja, pa ne je za cijel tim. Nije ostalo 2-3 igrača. Pa zajedno smo polo. Radi na udar dat primanje, bre. Namesti mi ti. Ajde, igra, ej. Kako su neki u mladinici, to su bilo. Ja nije milja, dajte. On samo gleda onu stranu, da li je moguće da ne zna da je krenu stranu. Zbog kao kontru pravi, bre, bez veze. Šta je ovo kriv, bre? Evo ti ga, evo ti ga. Beži, Borko. Tako je. Uf, dobra ideja. Leđa! Jeb materu! Nije namerno, ako je pipnuo, nije vratila se lopta nema. Nije ustavio ruku. Igraj! Ovo je brže za reakciju. Ovo je morao voda bude. Tako je! Vratila ti se, mali! Kako je sad mu golman dao. Znači malo pre nije ušla kad je trebala. Kako Bog to vrati. Boljka je. Ne brani dobro.
Dobro je počela sezona. Ne, samo da se nastavi, 0-0 i dalje, ajde. Bio ti sunce, brate, nije šnoć. Bravo, Rela! Oca se troši u tim duelima, naravno. Bravo, Tole. Evo ovako da čuvamo. Marko ušao si u zonu trenera, da ti će biti. I sinoć je cijelu utakmicu on igrao. Mora da... Na dvojicu. Čuo da ste bili juče dobro. Ja, pa ništa nisu oni bili bolji od nas. Ovo je duvaš. Ne znam. Šta ti sviraš sad, bre? U rukama ga. A nije ga, ne pomerio se nastavljeno. Studenik svira, što svira lepo, da ga ne nervira da boli. Borko! Treba da igra sam. Borko! Ne ispadaj! Igra Mihajlo Pičku lepo materinu te odbrambene. Jebem. Isto mi je sigurno ko se da. Slaban šutnik. Nekako mi je tako na ulozi bila. Lako, ja. Polako, Prelo, polako, čuvaj se, mali. Zagradi je! Dobre mali, dobre mali. Dobre mali. Izo igrač! Mora, mirno, to što. Mirno, ne daj! Ne mora, vrataš! Sam! Dobro, ajmo Tole, molim te, sine! Ajmo ući u tačan pas! Sjajno, Prelo! Sjajno! Izduvaj, Prelo, sad skupi i malo snage, mali. Daj nešto, Pazi preko! Prelo! Mora grubo! Sjajno! Nemoj nazad! Zašto ne unazad? Kako to pričaš, brate? Bez veze. Pogledaj ovo. Ne unazad. Šta radite, bre, deca koja imate gluposti? Mogu da igram jednu igru, da razlupu ovo. Zašto ne unazad, brate? Rešenje. Sam igrač, vrati pozadi, brate. Što treba sile ovako da gube loptu. Stani na loptu pa kreni od pozadi. Si da vi stranci da gledaš ovo. 70 puta se vrati lopta nazad ako nema... Tako je, pa mora da se izvuku, pa ovo... Sve od jednog beka do drugog... Pa hvala Bogu, ne nego sili ti ovdje da ima 50 igrača. Dajde. Sjajno, druga lopta! Daj mi to da driblaš, tu si... Ovo nije rešenje. Pa ne, što? Mirno Joci, tako je, dečko. Da, Dobre, čisto lopta. Ej, nemoj to, ljubim! Ajde, ej!
Bravo, Brelo, bravo, Mari. Polako. To je dobra! Meni se to dopadalo, bravo. Bravo, Grbo, bravo, to je to! Daj mu tamo sada. Ništa nam ne treba, Grbo. Jajna priča, nađi igrača. Jajno, Grbo, samo desno. Ne odazivam se na Sale. Više ovdje sad nema nikoga gdje je. Pazi na ovse, Borko! Šut, bre. Penal! Tako je, bre! Čist penal. Kovač beže. Tuži nogu, tuži Ma nogu. ne, čist penal, ne. Čist penal. Ušao u njega, Prošao kutke. samo stao je. Sada kako našto. Dalje. Kao ode tuđe. Znači 2 gola ne gola. Nije, Rakoviću. Ušto je gdje šuplje izrupio. Zabušti. Minimum. Polako! Dobra, i Vladan, ne znam kako. Silno stavljeno. I kure, da. Nemoj da se svađate! Evo je! Tako! Ovo je sam, to se uče. Igraj dalje kao 0-0. Tako je, ajde bre! Tačnije neću se samo malo. Igraj! Bravo, Boki. Napred! Ko nam mali 30? Ne igra? Ostavimo prekid! On nije hitno ovo. Šta i daj mu šta? Ovo je treći put da baca. Tako je. Ma da, bi 3 puta uzima loptu, brate, kad je prekid, nešto nosi sa sobom i baca. Šta mu to znači? Stajemo žuti. Daj žuti, čao. Da je 1-0 pa da razumeš. Da vidim da ćeš Da je 0-0 pa da razumeš i to. Da je 1-0 za nas pa da ajde. Šta znači da uzmeš loptu i bacit će 5 metara? Da. Ajde. On je samo iziritirao sudiju. Da, to je njegov greška, nešto kaže da ga kritikuje, on kaže nije. Da. Ajmo, slobodan! Šta to znači? Bravo, ovo je već treći put da radi istu stvar. Ja, bre. Nije Grbo, već! Slove! Pazi Grbo! Mirno! Sjajno! Da se izbacite te lopte piči u materiju. Mora agresivnije kao... Mirno! Ne mori tela! Mori telo! Sjajno, Mirno! Sjajno, momci! Ti proši na leđa! Ostani Grbo! Halo? Bravo! Halo? Dobro. Evo tu si neki. Jesu, donela nam Leka sreću, 3-0 vodimo. Tamo, Todore! Ne stapnićemo, dajmo dalje! Duga, pazi Duga! Miran! Voda koliko? Jedno! Koliko? Jajno! Jedna!
200 grama. Ja ga ne znam. Pun je brašni kao. Sjajno! Da, to znam. Leđa, leđa! Joco, Joco! A što misliš da mu nosimo i liter rakija? Ajde, što misliš? Ajmo, ostavi. Vrati se, Boriselo. Že imali rade da tako manje. Mira, možda ideš tamo u bar ako hoćeš, ako ti tu mnogo posla. Sad se vrati. Onda čekaš vrati. Jedini on, kako će sunce vrati, vredi malo, to su slabo se vrati. Vrati šut! Jedini on, Na kupnji po golu, pa. Od 5 godina. Pazi, alo. Ja u svoje vreme sam šutirao. Da, pa. Svaki put. Tako. Bravo, sigurno. Tako je, da tukneš broja. Dobro, to je 35 metara broj. Da. Bravo, momci! Bravo, Todore! Već je bio mlađe. Evo, petličima, sporo ili što je što? Pa da. U krivo je dao. Jer ako ne šutaš, neće da daš. Tako je. Jeste. Kako nisi ga dijela, sina, po galikama vučiš? Jeste, sudija, jeste. Teže akcije iz auta, što da izađe, nek izađe. A sam je bio. Sam Sam je mogao je da okolo da ide ili šta god ili duđe. Ajde, sad. To ništa, treba, pa daš volim. što radi. Ne offside, boš. Imaš loptu? Evo. Tako je, odlično! Bravo, Joco! Tu se, nema potrebe se da trče, kad je neku postavku i kontrolu. Neko oni to trče da ih treba. Sudija još koliko sudija? Što radite kako je bilje istraživala Asuna na prijateljskoj zemlji? Jebe se u nabiti, jedan pička. Ja ne znam sve da vidim šta radi on, jebe se. Dobro je prele, dobro je. Pustio, ne znam ništa. Mislim da možda nije. Kaže, Počeo da krenje za svu decu, kaže, hajde. Puti bre. kaže, izbaci ga, znaš, šta si ga stavio da igra, kuće, boli, daj, znaš, počelo ono zove, kaže, Aca, kaže, jebote, kaže, igram, kaže, Idi, Bali! I ono, kaže, na ušinu, kaže, govori, izbaci ga, Tako je. Pazi, ti dođeš da navijaš i kažeš, izbaci ga, Dobro sam. Šašić nije to. Čekaj, pa bez obzira kako god je igrao, jebote, se ima veze, greši. Pa vi šta radi ovaj njih? Sad sada treba da vičem, hej, izbaci ga, vi šta radi, jebote. Hej, greši. Ovo go. Nego što? Pravo zlo, levak. Jedino ako ima neku akciju, inače ovako nema šta da se... Ajde, Sale, na bodije, Sale. Prodali su mi što su juče, ovo su što su dali do vežbali. Da. To Pa su to im kažem prodali jedino, gotovo. inače na Govića. Malo za... Ajmo! Basket boys! Dao Jovane!
Oci na svom mjestu, to igra. Diži, Sale. Bravo, djeca. Dobre, Ela, dobre, mali! Nesebično su, dodaju, baš nisam. Kad igraju od noge, kad nisu obično, to je drugo. Čemu sve to? Bravo, je dvojica! Javite se! Jeste, Dobre, Borko. Mirno, Borko! Smiri se, Borko, igraj do tu. Pazi, Rela. Dobro je odlično. Mislim da je problem u kretanju, nema kretanju. Nema još kretanju, nema... Bravo, Drača. Mirno! Tu je problem. Nema trčanja. Snage su ostane. No, sad su tu Čuki, Ilke, Mađa, ima tu šta ostane, imamo mi ekipi. Naši ne znaju na šta se bude. Ajde još malo, Plavi. Naši na zaštitu ne znaju. Nije, igraj. Evo sad. Jajno, Ratko, upa, ti pričaš, i naši gledaju i prođe pa. Pa nije interesa, mi nije igraj. Opet vas dvojice, jel? Ne igraš samo futbol kad pričaš. Neću da te čujem. 32 ti smiri. Borko, nemoj da smiri, Borko. Neto. Jajno. Bravo, nešto Dobre, Bukva, bravo, mali. Tamo nije bilo. Pa nije. Bez faula. Bravo, Borko. Dobre, igre, Borko, igre dalje. Polako, Borko. To je trebao 1-1, sam ne krenuo desno. Ne znam kome je odigrao, tamo nije bilo nikog. Dobro, nije u magnovenju. Ima što kaže plava boja, znaš, to ti malo dole pogledaš u zemlju i odmah si problem. Smiri, Borko, sine, smiri se sad malo, ajde. Pusti. Ajmo, Izađimo. Ova sedmica nema snage. Nema snage. U njega je bolje da zamijena, dobit će kartu sigurno. Da ne dobije crveni, jer znaš kad nas ostavi sa 10 igrača. Najgrabiji visoko, da. Grabiji u sredini preskače. Ali desno ovako stvarno ili je to šta? Pa malo sa Sad postavljava neku reći. Pa ne, mislim, što kaže Miki, zlobu se neće promijeniti. Ajde, Leđa. Tako je, oco! Evo je!
Bravo, Joco! Dobre, Joco! Bravo, mali! Pazi, evo leđa, evo! Ne diraj ga! Sjajno! Ajde, stale! Bravo. Vidi ovo! Roman izliči uopšte ne idu na ove bučke vrate, znaš? Mora Arsa da izliči. Mirite malo. Marko, nemoj nek sniže tempo, da malo dođe odakle. Dobro je. Ne svi da se smeju za vreme utakmice, da se smeju posle, da. Da. Se otišlo ovo polovreme, da... 45 minuta. Je, po 45, znaš? Tako da je. Ja sam misli igra se 40. Ajmo skok, dječko! Sam! Širi malo! Dobre. Joco! Tako. Širi, tako. Oslobodi se tu. Gledaj! Sjajno! Evo, hvala. Bravo. Evo, Bravo, Ratko! Postavka! Neka naravno, tako, jedan! Ne diraj ga ovdje! Napadali smo cijelo polovreme, tu više trošiš snage. Nema razloga da se oni napadaju i dalje. Pravo da ih samo razvuku da smire tempo. sad nema razloga da jure. Nema, ja bi sad Ilkete i Čukije... Od noge, brate, samo se igra i čao. Čuvaj loptu. Tako, što kaže šansa. Koga jebe? Koji mladijeg igraju 10 minuta se dodaju kod drugog. Ruku jebale te ruke da ste jebale. A vidi se, to se vidio iz aviona. Sad u ovoj ligi izgledaju su samo kuće, ja grad sam kuće. To je jasno. Što je rad? Ajde leđa! Nije bilo logično sve da se izbaci vama. Opet tako išlo. Tako bilo teško. Ne, da, njemu je išla, on je ukoso išao faktički ovako i onda mali ovam uko, nije mogo da je ispravio. Da igramo u bortu. Pa on je očešao. Da, dobro je. Ko je Hrco? Bez faula! Pazi offside! Bravo! Za 45. Sala ima snage da igra. Ima i jaca, ali ne razmišlja glavom. Ne upiše noć. Nego Sala je te sad ovo i Sala ima srce 3-0, velike nije i ono sad... Pa to je, pa sad ne da igraš. Pa zato ne, ne možeš ti da ti se svestan da igraš, a ne možeš da stigneš. To je njihovom uzrastu, to malo ubije. To je Egipat. Razumijem jednu grešku, drugu grešku. Da, 1-0. Kaže, brate, ima 5-0, pa onda kad je bilo, kaže, odakle mi volja, nemaš volje, vidiš volje. Polako sad. Bravo. Dobra ideja, dobro je bilo.
Mirno, bez faula. Prednost! Bravo, Bravo, Prelo, bravo, Prelo. Sudija pustio da će plaći. Dobro sudija. Bravo, Prelice. Nije golman bre neprikosnovljen, a? Kako nije? Kako nije? Nema greške, pa to leti, on ima vremena od svog peterca da Vidi ono sam kad je izašla, je li tako, iz noge? Pa hvala Bogu. A on prati udarac. Ova lopta leti što kaže 20 sekundi. Nikada padne. Ti si na petercu, tu je čekaš, daleko je, neće na gol. Znači ti iskačeš tu na 3 metra, jebate vataš loptu. Oni svi prati da vidi da će on brambene da skine. Bravo, ajmo, nije gotovo, ajmo, sa vremena prvo. Nije gotovo. Nema kad uđe voda u uši. Ajmo, deco! Ovo je kontra nišćega. A ne znam što su svi krenuli sad naprijed, ne razumijem sad ovi zadnji linija. Ajmo Raški. Ajmo, ima celo po vremena, ajde. Ajmo, borcu, ajmo! Malo Mihajlo. Ajmo, ima celo po vremena, ajde. Ima da se igra još prvo probleme. Ela i Grba su mi mnogo napred otišli. Znaš, mnogo stoje u bojici. Mnogo visoko. Svako mnogo stoje. A nema razloga. Svi oni gube snagu, koncentraciju, ne mogu da izdrže oni tempo tim. Gube koncentraciju, svi posle polovremena gube koncentraciju. Snaga fali. Svi oni u toj Dobro je, Ratko! Ajde da se primi tu sada. Ajmo Sale. Ti leđe imaš bati. Ja. Povratno ili isporeno. Napred, lijevo. Senju, ajde. Sad kad smo mi ovdje, ali je na drugu stranu. Znači, pali one reflektore, a neka tamna lopta je. Ne vidiš loptu. Kad odu gore lopta da vidiš loptu. Još mu vidi izbog ja. Tako je, da. To je to. Pa da Da se da još jedan da se da.
što gledam utakmicu. Nisi čuo telefon. Pa ne mogu. A nisi čuo telefon. Gledam utakmicu, što me zoveš kad gledam utakmicu? Ti igraš. Ajmo, dobro. Ne. Ne. Šta je bilo, šta treba? Jeste, bravo Grbo! Nedostupan. Bravo Grbo! A zvoni? Možda i nije bilo. Ne, jeste bio. Ovdje je vidio, ovdje je rekao. Ajde ideš u, ajde vidit ćemo što da... Bravo za signalizaciju, ali. Završi utakmica, pa će da sve. Ajde, pa nemaš da me obrsiš, morao bi da je pokupim pa da ode. Ne želim, da... Ajde, baš. Bravo. Šteta, lepo centar što gdje sve ne gledam. Bravo Todore, bravo Tošo! Ko sjednula prečka je. Ovo je lepo pad. Neće ono počeo propada, znaš. Ovo si iz aviona? Iz aviona ste vidi i još sporo radi. Opet mi najbolje. Tu gdje si imao prenabiješ u glavu, tu, samo... Ovo su tišli povratni. Želok ti Grba gubi. Ne, baš su pričali. Naša, brate. Dobro igraj! Pa ne kriče. Bez ruku! Jeste, tišma, bez ruku! Ratko, nemojte ruke da koristite, deco bre. Sale, pusti loptu da ovo će žuti. Ovo je tako budalaština da to ne može da bude već. Ovo kad je već svira. Ajmo gore, Andreju. Ovo je ušao u teren, brate, 17 metara. Ko je dobio žuti? Tišma, Ratko. Zbog prigovora. Aj sad vrate loptu, tako je sudija. Leđa! Nije, ovo pokazano.
jedan, ajde još jedan. Odi ovdje na pet, polak. Odlična. Radi! Alo, po pozicijama. Jedan drugi tu ide. Povratne šalji, daj me tu. Šalji! Šalji! Pazi, napraviš faul i okreneš igrača prema svom golu koji je bio okrenut režim. Razumeš? I ovaj relaš, zašto te tako gleda? Dobro, bilo je onako futbolski. To je da dodaj, Znamo, ono potrebe. nema potrebe za to. Oni grube su mnogo visoko. A nemoj tako to uprošiti! I opet. Dobro, ajde, nema tako. Pogledaj. Ovdje pet igrača, vidio. Namesti pola. To sam da ti kažem, mnogo visoko ovo bojice stoje da zadnji vez. Vidi ovaj ovdje sam ovamo, ej. Ruka! Leđa, Ratko! Aj smiri, postavi, alo. Polako, Artur. Postavi, Beli. Bravo, Artur. Rako! Naprijed igramo. Borča. Rako, uvati šalje put. Nemoj ruke, bre, jao. Ovo je smešno, si vidio kurnoga i ovako to. Pa jebote nisu ljudi čoravi. Onako deci, znaš, ono, Si vidio da? Bravo Joco majstor. Bravo Joco. Evo ga! Primi! Leđa! Tako je. Bravo. Ratke! Jako, mora jako šmak. Nađe igrača! Rako ovdje, Rako! Počeli smo da ne igramo, na vreme da nam prolazi. Hajlo bre! Ko je fale? Bravo. Rako! Nemojte ispucati loptu! Bravo, bravo. Gradije! Bukvice, vidiš je. To je malo jače. Pa što puštaš je ovo? I ne vidi nešto.
Bravo, majstore, bravo. Alene, diži on. Ništa, alo. Može meni da pregledam. Tako je, mali. Ide Bufa! Ajde, Bufa! Igra se. Šale. Sam. Šale, leđime, šale. Vrataš ti. Ostaje loše. Može loptu tu jače bre udari. Daj sad. Drži odatle. Drži odatle. Ajde, Pričajte, plavi, pričajte. imam dva, otvori mu. Bati druga, ej! Arto, koncentracija, Arto. Tako je, lepo. Pazi Evo sada. tamo vidi Čuki sada, pogledaj. Čuki. Daj mi. Pogledaj. Pa daj mi. Sale, Čuki tamo igra, Čuki. Menjaj! Dodajte bre! Gledaj ti ovo, brate, ova strana, brate. Pogledaj Mihajlo da je tamo sam bio. Čak da zamenilo Bufa više. Vidi tamo. Bravo Čuki! Ovo te ne može da ih Ne zna, ovaj, kako osmica ovo, bre? Dečko ne zna promijeni stranu, brate, već celu utakmicu. Cijelu utakmicu. Grešku za greškom pravi. Tako je, bre. Pazi sad ima da da na stranu Bufa, čisto loptu tamo, razumiješ? Pa Sale prvi i krenuo. Pa onda ovaj, jebote. Izgube loptu i naprave sebi kontru. Sad ovo da kačeš na terenu s ovim malim, znaš? Dobar je. Mađa odlično. Daj mu! Tako je. Dobro, odlično. Lepo radio. To je super. Bravo mali. Krenu u dribling, šta? Bravo. Osim može bude ekstra. Samo pogodi. Sada prva. Gotovo. Aj, samo jedan i završava se meč. Mogu samo poprebrati zid ovo. Dobre, Bravo mali, bravo Leva. Leva noga. Sve je bilo dobro, sve je bilo dobro. Ne radimo ništa, centriraj! Napadaj loptu, Stefan, Mateja. Lepo. Bravo, Mačak, bravo! Ti, bega! To se reži druge tole! Čuki strana.
napadne, ostavi stoje i čekaj šta će da uradi, razumeš? Na petama. Koliko je pa Martin rekao da kreni se! Ja nisam bio takav. Bravo Neco, bravo Neco! Bravo. Ajde Rela, Mađo, ajde, ajde! Aj Mihajlo, igra se još fudbal bre, u pičku materiju. Bez faula, Sale. Da, ako igram. Evo ga, vidiš. Evo ti nisu normalno, 12 sati ti igraju. Mirno, sam Mađo, leđa Mađo. Jebote! Pazi još. Vidi dva igrača ovdje sam, mali piško. Gledaj ovo. Ne mogu dvojice da ostanu sami ovdje, deco. Alo, pa... Zađi! Bravo, Zađi Čuki! Evo je! Bravo, Sale. Tu Mađo, tu desetku Mađo. ne može. Ajmo Sale, ajmo, Joto. Ima da se igra još, deco. Igraj bre! Igraj bre, ajde bre! Ajmo Jovane! Ovo je stao. Jeste, nego se. Jeste prvo polovreme. Ne smije, ako ne idemo u gol, ako primimo, to će biti Biće Krpijanac on, ne bi smeo. Imamo si igru, sve si imao. Dobro, pa da igraju pas igru. Može da brvo, mogu sničiti. Ne, igram se sad samo na rezultat. Bravo! Odavde ovako. Samo valjaju. Predvodi!